ti čestitam, veoma teška utakmica. Krenule ste dobro, pa onda 5-1 za njih i negde od 45. minuta smo krenuli da vodimo. To je bitno, bitno da se tim izborio za pobedu, da je nastavio da igra na terenu dobro kao i pre Vrbasa, samo jedan poraz na terenu, to je bitno, bitno da na terenu dobijamo, na našem terenu dobijamo utakmice. Gostovanja će biti teška i tamo ćemo se naravno boriti, ali bitno da dobijemo na terenu i da izborimo opstanak na kraju. Bravo.